Može, ako se dogovorimo o svemu. Nije to sporno. Mi ne bežimo od toga. Zato što mi tražimo sveobuhvatni dogovor. Ali da bi on to dobio, on mora nešto da da. Pa šta sad oni misle? Da mi sad treba sve i njima da učinimo što oni hoće. Ako je kompromis, onda je kompromis treba zadovolji obe strane. Oni nas mogu da pritiskaju preko Evropske unije, a mi njima ne damo Ujedinjene nacije. I šta onda, teraćemo se još narednih 30 godina? To nije interes. Ja to stalno govorim. Na svim sastancima sam tom govorio. Mi smo spremni za sveobuhvatni dogovor. Ali, ako se ne želi sveobuhvatni dogovor, onda je nemoguće razgovarati ni o tom pitanju.